I pozdrav svim ljudi, dobrodošli u moj novi video, da svim novu epizodu Horror Showa, ljudi. Prošlu epizodu Horror Showa ste dosta podržali, pa mogli bi reći da ostanite do kraja videa, vidjet ćete sve u nastavku, mislim, gledajte gameplay do kraja, možete da uživajte lepo u videu i neka na ovom videu skupimo 5 lajkova da bi nastavili da snimamo Horror Show. Dođemo do treće epizode, u trećoj epizodi ćemo da igramo kao manijak, mislim, taj što juri ljude. Pa, da, možemo početi strašna muzika ili horror muzika, nek se pušti sada. Ljudi, imamo ovo dva likuše, dva lecka to. Ovo je jako spora, pa ćemo uzeti ovog konja. Ne psujem ga, lol. Kako zovem? Čekamo sad da se učita game. Da. Jaoj, već su se učitali playeri. Ajde ih dodamo sve. Bam, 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 bam. Evo dodao sam i hospital, igramo u hospital. Hospital najgora mapa, šalim se, najbolja mapa. Krećemo za 3, 2, 1, sad. Evo nas. Ovo je brz. Brzi kao lamb. Valjda znam gdje stoji jedna stvarčica, samo da me ne uvati odmah na početku. Eno je. Tačno sam znao. Moram brzo da pokupim. Bam. Rope su već našli. Što je ovo bukti? Kako me sad nađe? Idemo brzo. Ovdje je već bili. A evo ga lik. Gdje da pomogu? Repairali jedan box. Da vidimo što ovdje ima. Po suštini ovdje nema izokreta. Uvijek bude tu negdje rope. Evo ga rope, ljudi. Mislim, tu tkaninu iskoristimo kao rope. Da se zna samo. Ja sam i čuo da je ovaj lik. Evo ga rope, ljudi, mi možemo već da pobegnemo odavde. GG, well played, thumbs up. Joj, neko dolazi, beži od nekoga sigurno. Trči, skidaj. Joj, beži, evo ga. Bože. Beži bre, koliko te noge nose. Beži, likušo. Tu je lik blizu nas. Se vrati vamo, ali je tu lik? Kod help znaka, nije? Tu lik. Čuj šta ja pitam, Bog te. U zadnjoj sobi, ovdje ja mislim da tu stavljamo stvari, da. Brzo. Pomozi, ajde. Postavi stvari. Ajmo, brzo. Da sam jednu postavio, sam malo valikuš i onda da pobegnemo brzo. Ja ću da kliknem pre nje ovo. Evo ga, GG ljudi. Pobegli smo. GG, well played. Šta da vam kažem. Ova likuša ne može da pobegne zato što sam brinje. Što se ovo desilo? Što je ovo? Ljudi, sad se stvarno ježio. Nemam pojma šta se to desilo. Ajmo da otvaramo epic chest, da vidimo šta ćemo dobiti. I dobit ćemo... Opa! To mi reci, bre. Adovat ću ovo sve za frenda, ne brinite se, ljudi. GG. Ajde, dobro, sve ću vas adovati, smirivate se.
ljudi. I ovaj open chest. I... Super, maksovali smo ovu opet. Možemo da je upgradeamo. I da vidimo ovog lika. Dobili smo ovog novog. A bog te mazu, ajde više ljudi. Da, imamo sve ovde igrače ove. Tako da pišite u komentarima ako hoćete da igramo kao manijak. Ne ljudi, ne. No. Tako da ljudi, nadam se da ste uživali u ovoj epizodi. Vidimo se u sledećoj. A do tada veliki pozdrav!